Dragi moji gledalci, dobro bi mi došli u moj novi video. Želim da vas sve pozdravim, poselamim i da vam poželim sve najbolje u životu kao i sebi. Danas sam odlučila da pravim hurmašice sa kokosovim brašnom, orasima, kakaom i smjesom ostalom. A prvo što sam uradila, stavila sam 2 šolje šećera, znači 2,5 šolje ove vode i da se kuha da bude lijepa vagda na špare. Ova agda što se kuha, ona će se kuhati dok se ne dobije tečno da bude malo ogušćan. Znači nju sam stavila da se kuha, pa ja mislim treba će 20 minuta i onda se mora hladiti. Dragi moji gledalci, kao što sam rekla, za danas pravim hurmašice. Pa da krenemo lagano u klip. Znači prvo uzmemo 2 jaja koja ćemo umutiti. Znači umutit ćemo ih dobro. Lagano. Evo idemo lagano da se friška su jaja. Danas sam se odlučila za hurmašice čisto zato što ja ih volim. Svi kolači drugi tamo vamo, ali ja volim hurmašice kad se ohlade uvijek da pojedim, baš kad uvijek gledam televiziju, onak počasim svoje ove momke. I tako da, eto, bit će sljedeći video dosta slatkih jela. Tako da, znači moramo dobro umutiti sa ovom žicom dok ne postane pjenasto. Znači, evo pogledajte, već postaje pjenasto. Dobro. Zatim dodam 2 šoljice ove mali šećera. Evo ovako. I ponovo mutim. Znači kad hoćete u hurmašice, znači dobro morate umutiti ova jaja sa šećerom. Znači da se šećer rastopi i budu bolje hurmašice. Znači mutite baš dok vas ruka ne zaboli. Eto. Tako. Evo, odlično. Dragi moji gledalci, jeste se vi danas umorili? Ja sam, Bogam, danas imala dosta dobrog posla da odradim. Sad je već 3 sata poslije podne, utorak je i kuhala sam neke slane grane. Ajde neku da napravim hurmašice. Jer ne volim one keksove i ono meni više tu, ne da mi svojima da kupujem, to je previše. Najviše volim kad napravim svojom rukom. Pogledajte, to postaje gušće. Odlično, znači sad je se sastavio šećer i jaja, znači pravo je dobra smjesa, osjeti se ovom žicom kad se muti. Zatim dolazi 2 šolje ulja. Ove hurmašice je jako lako napraviti, a lijepo su, ukusne su. Znači nema nekih pretjeranih da ti sad nešto moraš dogoditi previše. Jednostavno, ja tako u životu sve, ništa ne volim da tu se sve nek ide svojim tokom lijepo. Evo ga. Znači, to je 2 šoljice ulja.
Zatim i ovo moram da uvutimo. Moja Anta se kuha, ja pratim tamo na šporetu, pa ću iznijeti staviti na prozor da se ohladi na ovu policu. Tamo dok se hurmašice ispeku i to bude sve zaličemo i evo ovako, pogledajte. Znači, pošto smo stavili ulje, šećer, jaja, sad dolazi svakako prašak za pecivo. Evo malo ću ga ovako, da ne bilo grudvica, ali nema. Ono je meni u suvom tako da ne može da se ugrudilo. Znači sad prašak za pecivo moramo dobro da uvukamo. Znači, ali dobro. Evo ga. Danas smo išli u prirodu nešto da radimo, već sam vidjela žute leptire. Znači, jagorčevine već imam. Bio je lijep dan, malo je ujutro bilo magle, ali lijep je izašao topao dan. Imali smo neki da obavimo u voćnjaku nekog posla, tako da mi je danas super bilo u prirodi. Znači, osjećam se odmah bolje, ljepši. To je to. Da sad vidim svoju Antu kako kuha. Evo još malo i ona je gotova. Zatim šta ide, mora bude drugu šoljicu malu. Zatim ću dodati 2 šoljice ovog kokosovog brašna. Znači 2. Jer u mene mlađi sin voli ove hurmašice. On voli kokos. I onak ja njega tu obradujem sa hurmašicama ili nekim kolačem. Tako ćemo i tu još malo kad počne. I Ramazan će brzo, tako da eto. Biće svega, biće više i klipova. Zatim ću dodati šta? 1 šoljicu oraha, mljevenih ovih, evo neću više, dovoljno je 1, da se malo osjeti i oras. Evo, nek stane. Sad ja moram svoju Andu skloniti sa šporeta da se hladi. Evo je. Pogledajte, dragi moji gledalci, ona je dobila žučkastu boju, ako se vidi. Znači, sad ćemo je staviti na prozor, pošto je u mene u kuhinji. Imam prozor, pa ću već imala da otvorim. Evo ovako. Sad se time lagano hladi. Jao, malo se ne oprši. Super. Sad idemo dalje. Ja ću se napiti vode, pošto sam jela, bila sam gladna. Prijatno. Evo. Zatim, pošto smo stavili sve što treba ovdje, još sam, stavit ću 1,5 kašiku, pa i 2, 1,5 ću sad, bit će dovoljno, neka stavim 2 koliko ovoga kakao u prahu. Zatim izmiješamo i onda kad dolazi brašno samo. Evo, pošto moj sin želi ovako, ja ću mu da ispunim želju. Pa kad se oženi onak žena neku sprema, jel? Ali opet je tu i mama. Šalim se, jel? Roditelji uvijek trebaju da budu za svoju djecu. Mi smo za svoju, nadam se da ste i vi, dragi roditelji. Jel? Moramo, dužni smo, dok smo u mogućnosti nekoj. Evo ovako.
Znači ja brašno ću dodavati po potrebi, kao što sam rekla uvijek. Znači dodat ću prvo 3 kašike brašna i onda ću lagano u jednu stranu da okrećim. Znači ne tamo ovamo, već evo ovako, kašikom idem u jednu stranu da se lijepo brašno ovo utapa u smjesu. Znači probajte to da radite. Evo ovako. Znači treba još, dodat ćemo još 3 kašike. Ja dodam 8. Inače, evo i kako ću. Evo lagano okrećimo. Znači dobro morate umutiti u kašiku. Evo već 6 kašika, znači ja otprilike dodam 8, ali hajde, neko sve zavisi od veličine jaja koga su. Nekad budu manja. Evo, ja ću staviti još jednu, pa ću da vidim. Ja sam naložila vatru, pošto ja kuham na šporetle, nek se zagrije rijedna, ali ću malo otvoriti ova balkonska vrata, jer mi je vruće. Malo ću, sasvim malo. Znači, evo ovako, pogledajte tu. Znači, tu je još malo potrebno. Ja mislim da treba još. Čujem se neki zvuk napolje, ipak ću zatvoriti. Neko radi nešto, tako da mene ometa. Sad idemo lagano. Ovo je dobro. Sad lagano skidam kašike, ovo tijesto. I sada lagano uzmamo malo brašna, dodajemo da još malo bude brašna. Ali ćemo ovo ruku, znači rukicu. Nema šta, tijesto je lijepo se odradilo, znači morate umutiti sve dobro kako sam ja rekla tu i onak nema šta, sve je lijepo. Znači ne smije ništa ostati u ovoj zdjelici što radite, sve to lijepo. Evo pogledajte, kada se sve sastalo, tijesto je se smekšalo, lijepo došlo na svoje, ne treba ništa više da se dodaje. Evo koliko smo dobro. Sad ćemo odložiti ovdje. Ovom sam pripremila tepsiju. Znači moramo pouljiti. Nakon otprilike, ne previše. Ipak je slatko, ono voli izvoditi od odu. Ako je previše, pomasti to, poulji to kako god već. I znači, malo ide uvijek brašna. Da pokupi ovu ulje ili masnoću, kako god. I sad ja uzmem svoju kašicu malu. Uzmem svoju rendicu. Znači tu smo sve stavili što treba. I sad idemo lagano. Evo uzmemo ovu kašičicu malu, znači ja uvijek pravim da ne budu ni velike ni male. Lijepo se ispeku i one onu svoju agru pokupi kako treba. Znači idemo na redu na ovaj sitni dio. Evo ga, pogledajte. Lagano.
Brzo to ide, nema šta. Pokušajte ovako napraviti ako niste, jer vrlo budu lijepe, sočne, ukusne. Znači, nećete pogriješiti kad vam ja kažem. Jer ovo je provjeren recept. Ima raznih vrsta hurmašica. Znači, svaki ima svoj način kako pravi. Ja kažem, jučer sam baš bila u nekim gostima i tako smo pričali, bilo nas je 3 ženice. Pa smo pričali o hrani, o tome. Nijedna žena ne sprema istu. Znači, svaka kuća ima svoj način kuhanja i svega toga i svega u životu. Tako da ne treba čovjek kad vidi nešto da kaže joj što je ono, što je ovo. Znači svak nešto pravi. Važno je da ono bude pečeno, da nije prijesno, da nije preslano, preslatko isto, premasno. A ovo sve drugo, sve je tu stvar ukusa. Tako da svak treba tu da poštuje i da, eto, tako je tu. Evo, lagano mi tu. Moja Sagda eno hladi na prozoru, tamo na polici. Tamo dok se ove hurmašice ispeču, dok budu gotove. Znači, stiže nam i proljeće, bit će sad i posla napor. Kao što sam rekla, ja imam i plastenik. Pa ću nekad napraviti neki klip možda. Vidjet ću kako god. Da vidite kako ja sadim i tako. Bude svega. I u mojim plasteniku bude svega, vjerujte. Da ja to sve nasijem, budem paradajzić. Paprika, mrkva. Onda imam dol baštu gdje sijem krompir, mahune, tikvice, krastavice, tako da ja tu sve pripremim preko ljeta da ne kupujem. Evo ove godine je ostalo, bilo je krompira puno, pa mi je i ostalo, pa ću podijeliti nekome da posije se. Već je isklio dobro. Što da ne, da neko iskoristi, jer bit će skupo sjeme, uvijek je u proljeće sve skupo za... Evo, dragi moji, pomalo u priču, da samo perim malo rukice. Stiglo smo mi do kraja ovih mojih. Evo, pogledajte kako je ispalo. Sad lagano idemo da pečimo, ali moram paziti. Sada, pošto sam rekla da su gotove, da sam ih lijepo pripremila za pečenje, sad lagano stavljamo u renu, pa kad budu gotove vidimo se. Evo, dragi moji gledalci, moje hurmašice su pečene, sada ćemo ih lako da izvadimo. Vrelo. Pogledajte. Nema veze što su popucale, to je ništa nije strašno, tako mora biti. One su ukuse. Sada je, pošto je zaljev Agda, pošto je ledena, a hurmašice su vruće, tople, sad ćemo ih lagano zalivati. Evo, pomalo. Znači ne odmah sve, već lagano idemo. Pogledaj kako su lijepe. Vrele su. Znači miriši kuhinja kokosovim brašnom. Evo pogledajte kako piju Agdu, znači dobre su. Hoćeš svu Agdu iskoristiti? Hoću lagano, one piju. Evo vidiš. One su pravo dobre. Prelijepo izgleda, boga. A lijepi miris, moraš priznati. Evo. Još malo, one piju, znači Agdu, znači da su ispale ekstra dobre. Nije da se hvalim, ali bogam su taki. Nije da se hvališ, a hvališ se. Pa ne hvalim to. Jel ovdje kokos spreman isto? Sačekaj dok dođe dio taj. Polako. Evo malo nek stanu. Odlično. Evo dok popiju.
Hoćemo malo kasnije Kasnije ćemo se postaviti? nek popiju, Ok, ja. pravimo jednu malu pauzu pa se vraćamo uskoro. Evo, pošto smo sačekali dok su hurmašice Adu popile, evo pogledajte, znači one su nisu tvrde ni mekane, pravo kako treba. I sada šta još treba, pošto su s kokosovim brašnom, pošto moj sin voli, sada ćemo ih lijepo posuti sa kokosovim brašnom. Je li dovoljno? Još. Ja volim da to upije, znači da bude miris fantastičan. Sad ćemo lijepo da izvadimo. Evo pogledajte. Znači, nisu tvrde kad uzmeš u ruku, a nisu ni mehke. Ono baš kako treba, Boga mi dragog. Evo posućemo još. Dosta. Evo sine, izvoli, ovo će biti za tebe. Hvala mama, živa i zdrava bila. Ovo ćeš ti da degustiraš. Pa možeš i ti malo. I jedna čaša vode obavezno. I da se odjavimo sada. Treba će. Ajde. Hajmo se lijepo odjaviti, mama. Evo, pošto smo završili i ovaj video danas, pravila sam hurmašice za svog sina, najmlađeg, on to voli. Pa ispunila sam mu želju. Želim da vas sve pozdravim, poselamim i zamolim da me zapratite, odnosno da se pretplatite na moj YouTube kanal, lajkujete video, podijelite i ja ću vam biti jako zahvalna. Znači vidimo se u sljedećem videu. Sve najljepše vam želim i čao. Prijatno.